Fudbalski klub se zove Mladost, znači od 72. godine je osnovan, ali kažem, nije prestajao sa takmičenjem, znači do danas se takmiči u pirotskim tim ligama. On je naslednik OFK Belava, je nekad bilo 60. godina, pa je prestala malo sa radom i nastavio taj FK Mladost 72. godine. Kažem, ja ga vodim 26 godina, od 95. godine sam na čelu tog kluba i ja sam taj broj jedan, znači koji je stvarno pravi entuzijasta po pitanju tog sporta i ovog sela. Da nije kluba, pitanje je šta bi bilo i sa selom. Znači, mogu da se pohvalim, a to je istina, znači, da svako muško dete u ovom selu je igralo fudbal. Što je jako dobro, znači, iz nekih drugih razloga, pogotovo sad u ovo savremeno doba kad se deca bave raznoraznim nepotrebnim i, da kažem, štetnim stvarima, da li je pušenje, da li je droga, da li je alkohol, znači, svi muškarci su vamo igrali fudbal. Ili probali da igraju, znači, tu kažem, kakva je naša selekcija, ne mora da znate da igrate fudbal, ali možete da zakrpite neko mesto, bez obzira, takve su lige. Uđi, stoji, čuvaj nekoga, doprinesi malo i to je dobro, ali to doprinosi, da kažem, pre svega druženju mladih ljudi, poverenje jedne u druge. I to što sam ja, da kažem, predsednik mesne zajednice oko godina, upravo potiče iz kluba, ima veliku podršku pre svega mladih ljudi, jer tamo sam dokazao sve svoje vrline i znanja, bez obzira, igrao sam pre toga fudbal, posle toga, kažem, godinama vodim, odvajam od svoje kuće mnogo, sad mogu da napravim jedno poređenje, to nema, verovatno, pošto znam dosta klubova, dosta tih mesnih zajednica, nijedno selo nema da je klub i mesna zajednica na neki način odvojeni. Ja sam predsednik i kluba, a i predsednik mesne zajednice, znači ne dozvoljavam da novci iz mesne zajednice idu u klub. Znači niko iz sela ne pomaže klub. Znači, klub pre svega sponzorišem ja, moji prijatelji i sami igrači. Znači, mi imamo toliko sredstava da smo možda jedan od bogatijih klubova u opštini. Imamo, ovog trenutka imamo 8 ili 9 kompleta opreme, nove novcijate. Ja verujem da radnički ovog trenutka pitanje da li ima 8 ili 9 kompleta. Kako to radimo? Znači, prvo, oko sponzorstva. Znači, ja nađem ljude, prijatelje iz okruženja. Dosta novca nam daju ljudi iz Beograda koji znaju mene, a ne znaju pre svega ni selo, ni klub, nikad nisu ni došli, ali znaju kako ja radim i kakav sam čovjek i malte ne sponzorišu nam, pomalo daju nam neke pare da se ljudi okupe posle svake utakmice, da popiju nešto, pojedu, a deca to, da kažem, jako dobro koriste, jer kad se sastanemo, to su najbolji trenuci posle utakmice, bez obzira na rezultat, bez obzira s kim smo igrali, ko je igrao, priča se istorija kluba, priča se istorija sela, malo se više popije, neko zapeva, neko i tako. Mi se tada i vide, znači obično to su dani za druženje u ovom selu, znači obično su ljudi zauzeti poslovima, da li poljoprivredom, da li ne idu u gradu, rade u nekom preduzeću, nemaju vremena da se tako kupe, ali posle utakmice slavlje. I obično svi završe poslove na vreme, da li je poljoprivreda, da bi došli da igraju fudbal. Znači imate ljude koji idu prepone, odu ujutru 5 sati da naberu drva, doteraju drva, iskubiciraju i dođe da igra fudbal. Znači, to je nešto što treba stvarno dati priznanje svakom ko to radi. Mnoge smo ljude pokupljali, pođemo na utakmicu pa nas nema dovoljno, odemo i uzmemo ga sa njive. Mnogi su napustili svadbe nekada. Recimo, lično ja znam da sam sa drugog dana moje svadbe izašao da popunim redove da igramo fudbal. Mislim, takvi smo, to je entuzijazam, mladi ljudi dosta vole klub. Okosnica kluba, znači mi imamo 20 igrača registrovanih, 18 su iz našeg sela ili potiču roditelji iz našeg sela, imamo tu jednog dečka iz grada i jednog iz Velikog Suvodola, znači neki ljudi iz Velikog Suvodola dolaze vamo, igraju fudbal, kažem vam, vladaju baš oni dobri odnosi, to je najbitnije. Tako je. I milo mi je, kažem, i drago mi je to što ću da istaknem da sam prošle godine recimo 6 mlada dečaka registrovao. To su deca od naših meštana koji žive u gradu neki 18 i 17 godina, što je stvarno za budućnost.